Možda mi kažeš koji su ovo logotipi? Mogu. Kapa. Lacoste. Nemam iskreno. Puma. Timberland. Ne znam. Kaži mi da li možeš da prepoznaš ovaj logo? To je Reebok, čini mi se, je tako? Lacoste. To ne znam šta je. To je Puma. To je Palladium, je li tako? Ne, to je, bože, isto od cipela, ali ne mogu da se setim kako se zove. T? Mala pomoć? Ne znam. Ne znam kako se to beše zove. Ja i logotipi nisu dobre. Asics, je li tako? Patike? Ne? Može. Kapa. Lacoste. Nešto American Eagle. Nisam sigurna, nije verovatno. Puma. I Timberland. Dobro, još ovo? Ovo ne znam, ovo prvi put vidim. To je Kapa. Lacoste. Lyle Scott. Puma. Timberland. I Anta. Super, bravo.